gradonačelnika, a potom će vam Marija Đošić iz koordinacionog tela za izradu plana razvoja grada Pirota predstaviti detaljnije šta smo radili, kakav je plan, naravno, svi mi otvoreni smo za vaše predloge, sugestije. Od oktobra prošle godine kad sam dobio osnovu izvesti plan razvoja grada do trenutka kad smo u početku formirali koja nam imala i vodeću ulogu u formiranju ovog dokumenta. Preko ljudi sam zvali za lokalne ekonomske razvoj grada Pirota koji su koordinirali i vodili izradu dokumenta. Naravno, kao što sam već rekao, i članovima koordinacionog tima, članovima tematskih radnih grupa koji su razvojeno na ovaj predlog je. Tako da smo u nekom učešću i dijalogu javno-privatnog sektora, privrede, obrazovnih institucija, kulturnih institucija, građana, nevladinog sektora došli do jednog dokumenta koji ćemo sada predstaviti i nadam se da ćemo ga u narednom periodu uspešno implementirati.